Da vas neko nazove kravomanijakom i kravomazilicom. Pa da, uvek me tako zove. A to je zato što je ljubomorna. Jeste. Što nema Slavicu. Jao, pa vi ne znate ko je Slavica. Jao, pa Slavica je moja krava. Pa da, ma nije prava, nije ma kakvi. U stvari prava je, ali nije. Ajde da je pozovem, znate, jel hoćete? Da je moja krava. Ta moja krava, kad vidi mnogo dece, odmah počne da... Ja što je mi? Odmah počne da štuca od straha. Pa lepo joj ja kažem. Pa neće oni tebi ništa. Oni u pozorište dođu samo da se muvaju. Ma ne teraju muve. To se samo tako kaže. Ja, kako da ti objasnim, čekaj. Da znam. Jel vidiš onu devojčicu tamo? Kako je tu tamo koja tamo sedi? Tu devojčicu, da. Ta devojčica je zaljubljena u onog dečaka tamo. Pa kako to je dečaka? U onom s onom velikom kosom. Pa da. I na primjer, njih dvoje danas neće videti ništa. Mislim, hoće. Devojčica će gledati u dečaka, a dečak će se praviti kao da je ne vidi. Onda će dečak da gleda u devojčicu, a ona će se praviti kao da razgovara sa drugaricama. Proći će cela predstava, a oni neće videti ništa. Ma sve je to zarupljeno, ma da. Da užiju. Jo, draga moja sveko, da ti vidiš kako se to moje dete lepo ima s tom utkom, pa čudo jedno. Češlje, ljubi, umiva, pasi na nju. Odmah se vidi ljubi, a majka učeva koliko je to jedno mnogo pametno. Velika se ti, dete moje, da se igraš s tim lutkama i kravama. Krenula si u školu, joj, a to nije mala stvar. Idi i uradi domaći. Pa uradila sam ba. Neka, uradi ga još jednom. Ba, što dva put? Nemoj mnogo da pitaš, nego ga uradi. Bolje ćeš znati. Ne, srećo jedno, jer sam ti 100 puta rekla da ideš da učiš da pišeš. Umesto da čitaš, ti krekećeš ko neka žaba. Hoćeš li da ostaneš glupava? Hoćeš li da sediš u magarećoj klupi? Mama, kakav magarac, mama, pa kod nas u školi još nisam videla magarac. Nema životinja, samo neki mali sitnih jadnih ribica u akvariju. Ali nisam videla magarca. Ja. Pismo. Ja. Pismo. A malo i smrdi. Kada ga je pisao Pera Smrdivac. Znate ja Peru? Onaj koji se kupa samo državni praznici. Onaj sa koga se nikad ne zna da li je crnac ili belac. A što bi on meni pisao? Draga Milice. To sam ja. Napićala sam ti pismo i pozdravljam te. Ne kaže se napićala, nego napisala, jel tako, deco? Pa jeste, pa eto, gledaj, i deca tako kažu, pa da. No. Otišla sam u zemlju igračaka, jer vama više nisam potrebna. Potpisom Kravica Slavica. Samo nema moje kravice Slavice. Mnogo sam ljuta, znam. Mi te zovemo da se družiš sa nama, da igraš, gledaj kako je dobro društvo, a ti se tako ponaš. Ovako. Ja sam, da ja. Znaš šta ću da te pitam? Da li si videla moju kravicu? Ne glavicu, nego kravicu. Da. Ja. Pa ko si ti? Mnogo ličiš na Slavicu, ali nisi. Šta? Šta si rekla da ti priđe bliže? Ajde, priđi ću ti bliže.
babicina rođena sestra. Pa šta pričaš? Šta pričaš? Proslavita nema sestru. Jel ti buncaš? Jesi se najela pečene bundeve? Šta se smešna? Šta je smešna? Ja sam smešna. Molim, opet da ti priđe bliže. Znaš šta? Ajde, bolje onda ti to ispričaj da si važi. Ajde. Naša mama je fabrika. Tamo je napravljeno još 5000 naših sestara. Mi ne znamo da pričamo. Ti si to sve izmislila. Ajde, dobro, ispričat ću. Nemojte nikom reći više, važi. Kažem, zaljubile smo se. Pa da, ali u istoga. Ali da znate, moju kravicu Slavicu volim više od bilo kojeg dečaka iz škole.